Radili smo ivičnjake i asfaltirali smo ulicu i trotoare. Ukupna vrednost radova 1.700.000 dinara. Međutim, ovdje nećemo završiti. Da bi igralište bilo potpuno u funkciji, bezbedno, neophodno je da uradimo javnu rasvetu i tu smo već provukli ove kablove. Postavit ćemo dve ili tri bandere koliko bude bilo potrebno, a također sa komunalci smo u dogovoru da uradimo ogradu oko ovog igrališta. Složit ćete se, nije baš bezbedno da direktno sa igrališta idu na ulicu, ali ostavit ćemo to za neki naredni period, mislim bit će veoma brzo to rešeno.